Za sve muzičare najbolji uvod zapravo jeste i spot, odnosno njihova muzička numera koja je pretočena u jednu vizuelnu priču. Moj gost danas je Ivan Simić, mogu slobodno reći jedan od najmlađih umetnika u Valjevu iz ove priče, je li tako? Recimo. Ivane, dobro mi došao, nismo se videli dugo, praktično od prošle ili pretprošle godine. Jeste, evo izašao i spot pre par meseci, međutim naši građani u ovakvom izdanju imaju prvi put prilike da ga vide. Ivane, ovo je nešto drugačije od tebe posle Zemlje tuge, nešto malo drugačijem fazonu. Da, svakako jest, pa ne znam, ja volim da lutam malo sa žanrovima, sa fazonima i ne znam, ja pravim muziku po osjećaju, verovatno. Po osjećaju. Kako se ja osjećam, tako i napravim. I u tom trenutku sam se osjećao tako, bilo vreme za nešto brzo i jednostavno je došlo do toga. Ti si zapravo kao mlad čovek zaista shvatio značaj društvenih mreža. Ti si zapravo krenuo sam, bez ikakve zaleđine, krenuo si da snimaš, je li tako? Tako je. Tako bila neka, da kažemo, light varijanta, onda si totalno ozbiljio stvari. Pa da, u današnje vrijeme su društvene mreže mnogo jako bitne i u suštini jako bitan je marketing u suštini. Ti si ga dobio zapravo i kroz društvene mreže. Da, tako je. Ali, mislim, ko želi i ako znaš način kako da iskoristiš taj marketing, ti ćeš da uspeš. Mislim, to je jedan od uslova danas u 21. veku da bi ti nešto uradio zapravo. Ali problem je jer danas svi žele da budu poznati, svi žele da samo da budu viđeni negde, više to nije... Popularni. Tako je. I više se ni ne biraju sredstva. Znači, danas nije bitno na koji način će se postati poznat, znači ceh plaćanja je nebitan više postao. Tako da... Pogotovo u tom ženskom svetu. Tako je. I u moru takvih, ne znam kako da kažem, lažnjaka ili neoriginalnih ljudi, oni u suštini dobri, smanje samopouzdanje, ne mogu da dođu do izražaja. Tako da borimo se. Ti si, možeš ti to, možda ne želiš to da priznaš, ali zapravo ti si skrenuo pažnju na sebe. Prvenstveno time zato što si autor, zato što želiš to da radiš i zato što to dobro radiš na način na koji si ti želeo sebe da predstaviš. I tako je, hvala prvo. Šta kažu drugovi? Šta kažu roditelji? Jesi li imao podršku? Kako je bilo na početku? Evo ti već imaš svoj spot. Pa tako je. Pa podrška je u suštini jako bitna. Ali od samog početka nisam ja imao ne znam koliko podršku i jednostavno čovjek kad prođe nešto u životu, kad sam salomi neke zidove, tek tad može da napreduje. I s vremenom, mislim, jako je bitno biti okružen pravim ljudima i jako je bitno da oko sebe nemaš, ne znam kako da kažem, nesigurnost, ljude koji nemaju poverenja u tebe, jer tada je sve mnogo teže. Ali naučio sam da se ogradim sa pravim ljudima, ne obraćam pažnju iskreno na te negativne komentare. To sam htjela da ti pitam, da li su te ismevali na početku? Pa svakako. Svakako. Za dobrim konjem se diže prašina. Ali, pa u početku teško, mislim kao i svako. Ali put sazrevanja je dugačak. Ja uvek kažem imam nekog keca u rukavu i vremenom, mislim, uvek imam keca u rukavu i čekam samo pravi trenutak jer shvatam da i mislim da još imam puno toga da pokažem i da je ovo tek moj početak. Ti si neka verzija i Lady Gaga u smislu ti svoje prijatelje ubacuješ u spotove, je li tako? Naravno. Ti ne angažuješ nikoga okolo nego samo tebi bliske ljude. Pa ja volim da radim onako kako se osjećam i u zavisnosti od trenutka, ako ja smatram da je tako pravilno, to je tako. Ali jednostavno, kada imaš prave ljude oko sebe, onda je sve lakše sarađivati, lakše snimati, lakše sve. Tako da ja ne mogu ni u studio da odem sa bilo kim, jer to već nije to. Kakvi su tvoji dalji planovi? Pa razmišljam, prvo želim završiti. Ti zapravo imaš problem jer ideš i u školu i to ne ovdje nego u Sloveniji. Pa planiram prvo završim tu školu. Možda će sad između biti još jedna pesma i to je nastavak Zemlje tuge koja je bila ovdje premijerno. I od tog trenutka, moram da ti kažem, znači sve je krenulo onako uzvodnom putanjom. Pa hvala puno. Drago mi da smo ti pomogli pre svega. Tako je. I od tog trenutka je počelo da raste moje samopouzdanje i sve je počelo da bude bolje. Tako da trenutno čekamo završetak te škole pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Pa ne znam. Ovo je ipak tvoja ljubav. Izgleda si ti, bez obzira što ideš u školu, malo predelio više za muziku. Mislim, čovjek mora, mislim,
Budućnost, moje razmišljanje povodom budućnosti je da čovjek koji radi nešto što ne voli, mislim, to nije ni život, nije ni budućnost, tako da ja gledam sebe u muzici. Svakako je škola bitna i ja ću nju završiti, ali muzika je nešto čime definitivno želim se baviti. Ivane, samo da ti kažem jednu stvar, mi od tebe očekujemo mnogo. Pa i ja očekujem od sebe mnogo. Dobro. I naravno da volim, mislim, prvi sebi stvaram i prepreke i granice i kako da kažem, trudiš se da izvučeš svoj maksimum. Tako je. I svaki put želim da nadmašim samog sebe jer se to prvenstveno i traži od mene. Tražim prvenstveno sam od sebe jer više volim da me ljude podcene, jer kada te ljudi podcene onda ne očekuju ništa od tebe, nešto specijalno i uvek možeš da ih demantuješ. A kad kreneš od starta sa, ne znam, sa hitom, sa nečim što su ljudi već vidjeli, kasnije je jako teško pomeriti sopstvene granice. I mislim da je to jedan od najvećih trikova, inače u marketingu, inače u show biznisu, koji treba da se čuvaju. Dakle, korak po korak. Korak po korak. Dragi moji, čuli ste. Sada ćemo u nastavku programa vidjeti i još jedan spot našeg mladog Valjevca, koji nam je zapravo i pod budnim okom, odnosno pod lupom. Pratit ćemo svaki njegov korak. Cepa se i razum ubija, ljubomora na sveže tankim nitima, kao nikada do sad mene nije držala. Kao da je sve bilo predrugačije, još 100 puta da si tu, ja bih rekao malo je, ali nazad vraćam se, vreme ko da stalo je, kao da mi treba vremeplov da nazad vratim sve. Pomešao sam zoru, nebo, noć i dan, opet dolazi bol, a ja svima pogrešan, nikom nisam potreban, a u tugi poseban, bez tebe se i ja sa životom pozdravljam. Ostavi sve po strani, neka prođu i poslednji dani, iako bila si mi baš sve, pogrešan ja sam sa oboje, ja dao sam ti baš sve i nadam se da to dovoljno je. Bio sam spreman za tebe da ginem, al ostajem pogrešan kad masku skinem. Kad sve mi grehe tuga opere, kad nove šanse odmah stavim u kofere, i kada sunce mi obasja stan, ja znaću da došao je taj dan. Opet da započnem sve sa tobom ili bez tebe, sada bez tebe ko po kazni sam živ, još uvek učim kako živeti sa tim. Pogrešan što sam uvek bio kriv, što sam mrtav više nego živ, što zbog tebe pao sam na dno, ali ti i dalje ne razumeš to. Pogrešan i kada treba i kad ne, pogrešan uvek bio sam za sve, što zbog tebe pao sam na dno, što pokušavam da živim slobodno. Ostavi sve po strani, neka prođu i poslednji dani, iako bila si mi baš sve, pogrešan
Pogrešan uvek bio sam za sve. Pogrešan i u dobru i u zlu. Pogrešan što sam uvek bio tu. Pogrešan i kada smejem se i plačem, i kada izađem na crtu najjače. Pogrešan što sam uvek bio kriv, što cenit će me samo kad ne budem živ.